A šta je problem, Miljana, sad? BMW može stane samo jedan ovaj, jedno ono gomila. Može pozadnje da stane sve. A što ti interesuje šta Zola sad priča kad se nisi tamo? Apsolutno me ne zanima. Evo sad, hoćeš šta da uradim, evo Zola? Mogam... Šta te ne zanima, to on više. Ali šta, ne, on više, on je sve ispričao već tamo. Sam radio, jesu? Čekaj, sam Ne interesuje me. Bili, čekaj, samo sveća stavlja. Samo trenutno. Nemoj dovoljno za tobom. I što sad gledaš kad si već ga lupila po glavi, raskrvarila si ga, šta se sad interesuje za ovo? Ne interesuje me. Pa što gledaš? Gledam Rijavić. Pa, ti čekaš njega? Čekam tebe. Molim, mama. Ne interes, zakrila sam se u tebe da ne idem i ne idem. Ja su toliko bezobrazni, popila sam... A bolje to neko razvalio što je u kuni? Ba, izbambusao, rekao bi svega, nije izbambusao, nego opali. To je kao bolje, ali ja sam rekao da bi svako...